Je ti još jednom da znaš. Gdje da dođu? Gdje da dođu? Ej! Pa da imu pravu mašinu, ti ne bi da radio. Pa medan i andem, medan i džernem, kada ki god tam. Ajme se kupi, ben. Samo jedni stari si. Idemo dalje. Trešić! Znači, prolazi na moju rampu. Hoćeš da mu završiš mesto ili da se ne